25 žena koje se nalaze na evidenciji Nacionalne službe za zapošljavanje, od 35 koliko se javilo na javni poziv lokalne samouprave, 3 dana će pohađati obuku za pružanje usluge lični pratilac deteta. Opština Raška sopstvenim sredstvima, planiranim budžetom i ove godine realizuje ovaj projekat. Lokalna samouprava je u proteklih par nedelja raspisala javni poziv za izbor kandidata i kandidatkinja za obuku za pružanje usluge lični pratilac deteta. Proces selekcije je obavljen u saradnji sa Nacionalnom službom za zapošljavanje i u saradnji sa interresornom komisijom, kao i Centrom socijalni rad koji će u narednom periodu biti pružalac navedene usluge. Na osnovu javnog poziva 35 kandidata se prijavilo, međutim priliku da budu učesnici u obuci je dobilo 25, iako je prilikom javnog poziva bilo definisano 20, međutim u saradnji sa trenerima taj broj je povećan za još 5, što mislim da je veoma dobar podatak za sam projekat lični pratilac deteta. Obuku kandidatkinja za obavljanje usluge lični pratilac deteta obavljaju akreditovani predstavnici Pokrajinskog zavoda za socijalnu zaštitu. Ovo je obuka koja zapravo podržava inkluziju, koja podržava dete u obrazovnom sistemu. Ono o čemu ćemo mi pričati na obuci jesu negde 2 nivoa. Prvi nivo je šta zapravo radi lični pratilac, dakle koje su njegov opis posla, koje su njegove uloge, a sa druge strane pričat ćemo i o samim fazama pokretanja i realizacije usluge, dakle što se više odnosi na samog pokretača usluge. Negde i sami lični pratioci kada krenu i upuste se u te vode, najčešće ne znaju šta treba da rade, a kad ne postoji pružalac usluge, ne znaju kome da se obrate u nekim situacijama kada dođe do nekih nedoumica, do nekih prosto situacija koje treba rešiti, a ovde kod vas u opštini će to biti jako lepo rešeno, da pored toga što ćete imati obučene lične pratioce koji tačno znaju šta treba da rade u vrtiću, u školi, dakle prosto u obrazovnom sistemu, imaće tu mogućnost i, pošto je kod vas, kako vidim, jako lepo funkcioniše ta interdisciplinarna saradnja i intersektorska saradnja, dakle imaće pokretača usluga, koordinatora kome mogu da se obrate, dakle da poveže druge sisteme, sve u interesu deteta, da bi prosto dete što bolje ostvarivalo svoje rezultate obrazovne i vaspitne, naravno. Obuka, dakle, traje 3 dana i obuka će biti vrlo interaktivna, vrlo praktična i nakon svih predviđenih sati, dakle, 3 dana po 8 sati radimo, učesnici će dobiti sertifikate uverenja od Republičkog zavoda za socijalnu zaštitu, dakle, to je prosto organ koji izdaje uverenja tog tipa, tako da će oni sa tim prosto uverenjem biti apsolutno osposobljeni za rad za koji su se ovde i prijavili. Opština Raška je među lokalnim samoupravama iza kojih je pozitivno iskustvo u primjeni inkluzivnog obrazovanja. Interesorna komisija ima ulogu u angažovanju ličnih pratioca. Naša lokalna samouprava zaista može da se pohvali velikim iskustvom i ono što je, mislim, vrlo važno da kažem, da smo za sve ove godine imali nesebičnu podršku od strane lokalne samouprave, tako da smo jedna od vodećih opština, recimo, po tome koliko su se rano kod nas već ovakva angažovanja realizovala, a ovo sada, danas i ove naredna 2 dana što se dešava, će samo pomoći u jačanju kompetencija ljudi koji su se prijavili za obuku, tako da ja očekujem zaista da samo napravimo jedan korak napred i da poboljšamo ono što smo do sada zaista radili vrlo kvalitetno. Jedna od uloga interesorne komisije svakako je da beleži i evidentira tokom cele godine koji je to broj dece za koje je potrebno predložiti angažovanje ove podrške. Tako da, recimo, prošlu školsku godinu smo završili sa angažovanjem 22 lična pratioca, ali radi se o tome da se taj broj konstantno menja, tako da mi tokom cele godine pratimo, o tome obaveštavamo nadležne organe u lokalnoj samoupravi i oni shodno tome povećavaju i planiraju povećanje angažovanja. Tako da ja računam da će danas, svi koji su prisutni danas na ovoj obuci, da će oni tokom sledeće godine biti i angažovani kao lični pratioci.
U toku tri dana kandidatkinje će u interaktivnoj formi proći sve elemente pružanja usluge lični pratilac deteta, a kako ističu svi partneri na ovom projektu, nadaju se da će sve polaznice obuke i biti angažovane kao lični pratilac dece kojima je ta podrška potrebna.